Htela sam da vam usnimim još jednu od mojih vrlo starih orhideja. Ona trenutno ima 4 cvetne grane i najbogatije mi je trenutno. Ali šta je ono što hoću da vam pokažem? Upravo ono što smo pričali, gde preseći cvetnu granu. Nekada davno, kada je cvetala, znači ja sam je presekla ovde. U principu to je bilo na ovom drugom kolencetu iznad drugog kolena i ona je odmah odatle, ne znam koliko uspevate da vidite, poterala novu cvetnu granu koja je cvetala, cvetala, cvetala i kada je precvetala i to smo isekli to što je suvo. I pogledajte, prvo koleno, drugo koleno, ona je već sada tu počela da tera novu cvetnu granu. Tako da ova grana koja je ostala prva bez cvetova tera već novu cvetnu granu. Ove grane ostale isto tako, znači cvetaju. Ovo je isto jedna starija grana koja je isterala čak na dve grančice ovde. Znači cvetaju dve grane i takođe i na ovoj. Ona je toliko stara da ja već dugo nju trebam da presadim. Vidite koliko se sva savila i bez obzira što je okrećem, ovako je prija, ali težina je vuče na ovu stranu i opet kažem onaj primjer da orhideje ne vole veliku saksiju. Pogledajte što je tu korenja, ali ona stvarno uspešno raste i ne smeta joj što nema zemlje. Bitno je samo da dobro zakačite vaše cvetne grane. I imat ćete pravu lepotu dugo, dugo. Ja mislim da ova moja cveta nešto od decembra meseca neprestano ima cveta. Uživajte.